veze, za naš svaki razgovor se svodi na to da se Voditi četvorku. Smeta mi jebem u majku, smetaju mi takve stvari. Smetaju mi druga strana kad takve stvari radi, ja glavam, so. Danima pričamo o tome. Samo mi kažeš jebote, ja znam da ne daš, da razumiješ. Usno mu nikako. I onda neke stvari koje znam da bi meni bi oči iskopala za te stvari. Poznata sam po kopanju očiju. Znaš, sutra može da dođe neko i da mi kaže, čekaj malo, ali ta, ti znaš kakvi su to tumači, kako takvi koriste. Ma život sam ti dala, posarem se na šolje, na čebadi i na sve. Ostavi me na miru, nemoj više da me maltretiraš i da me mučiš. Pusti me da budem sama, molim te. Ja te ne maltretiram, niti te mučim. I mene zaboli kurac i tebe, ali neke ne. Neki jedva čekaju da za to protumače. A, spominjalo se ovo, ono, oni naprave priču od toga. Ti praviš priču. Oni od čačkalice naprave priču. Ti praviš priču. A, dobro. Ti napraviš priču od svega. Dobro, ja napravim. Ti, lično ti, niko drugi. Okay. Ti od sinoć praviš priče. Od pušione. Ja tebi kažem, mislim. Nemam stvarno ni volju, ni snagu, ni... Ne, nemaš volju, jer kad razgovaram s tobom o nekim stvarima, ti počneš plakati, isterizirati, raspravljati se i jadna si. Da, jadna sam. Znaš, skupčaš se po trijem i joj meni. Ne znam. Evo, ići ću da igram kockice sad. Bolje mi da igram kockice, nego da svađam. Da, eto, da mi bude lakše. A bolje mi. Prvo ću tebe da iznapušavam, da te ostavim i onda ću otići da igram kockice. Ja nisam te ostavio, nisam te napušao. Krenuo sam pričat s ovom i rekao sam ti kako bi ti odreagirao. Ja znam da ja i ti ne idemo za tim stvarima. Ja sam počeo ići, ali drugi ljudi koriste jako dobro takve stvari i situacije. Jako ih dobro koriste. Oni čačkalicu kad se doda nekome iskoriste da okrenu priču. Ti ljudi iskoriste kad ja kažem ružnu riječ, a kad oni ozbiljnu optužbu stave nekome na leđa, onda nikom ništa. A kad ja nekoga opsujem, ili nešto napravim, tome se jako daju na značaju. A ne daju na značaju kad oni ozbiljne optužbe stavljaju nekome na leđa i teret. Onda im to nije ništa. Meni je dosta tereta više. Ja stvarno, ja više ni gram tereta ne mogu da podnesem. Eto, ni gram. Ni gram više ne mogu da podnesem. Pucam po svim šavovima. Ne mogu. Koji ti to tereta? Ne mogu ništa više. Ne mogu ništa više da mi se nabacuje. Ništa apsolutno ne mogu da podnesem. Ja mogu. Ne znam da li možeš. Vi se uvijek negdje izduvate, imate izduvne ventile, ja nemam. Ja tebe uvijek pitam, ajmo šetat, ajmo nešto, ajde ovako, ajde onako. Meni šetnja ništa ne pomaže. Šta ti pomaže? Ništa mi ne pomaže. Ne znam, imaš neki problem, nezadovoljstvo neko, imaš problem neki. Ja nemam problem kad me pitaš jesam ja u policu nešto stavio izvod i smeća, kaže nisam, nisi luda. I završim priču. Da. Kad mi kažeš, i ja je završim. Kad ti kažeš nisam, i kad ti kažeš nisam, ja ne idem, zato mi ne tupim, nisi, jeli? I ne pravim ti scene. Kažeš nisam, okej, okay, ja ti povjerujem. Da, ali ja kažem kako jeste, ti uvijek negiraš. I onda vidiš klip i onda kažeš ujebati stvarno. Da. I za ovo ćeš reći, kad ti dođe neko i objasniti, kad ti dođe Đedović i kažeš za ovu situaciju, da, nisi trebala da tome naznačuje. I tako mi glasi. Jel se baš tim neko koristi? Možda sam trebala gače da skinem sa guzice. Ne, možda su trebalo reći nemam ništa. I dat 1000 dinara. Moguće. Jel neki dan neko jebenu kuglu koristio u raspravi? Da kažem. I šta sam ja uradila sa tom kuglom? Čim je spomenuta? Ali tebi se onda pojedinačno svaki put treba nešto spomenuti da... Jebi ga, ja ne gledam to tako. Ja gledam, jer ja to doživljavam svaki dan. Pogledati tih stvari, onda znam da se tebi nameću takve stvari, znam kako to ide. Onda bolje da kažem.
vidi, jel ima, jel postoje neke stvari odavde? Pustimo patike, trenerke, ono, to su normalne stvari. Imaju neke stvari odavde koje simboliziraju nešto, sklanja. Nešto što je sveto, prvi se slažem, ne treba. Sačuvaj ovo ono, uvijek u životu. Uzela si i bacila si. Nisi ih sačuvala. Čuvala sam ih i tada. Čuvala si ih, ali kad ih je neko vidio s kontom? Ne, i tada sam ih čuvala. Kad si ih bacila? Bacila sam ih tek onog trenutka kad više nije bilo pojenti da budu tu. Jel nije kad ti je neko rekao? Ne. Ne, samo ne tog trenutka. On je vidio te lisice su i dalje bile tu. Pa on i dalje govorio te lisice stoje, lisice su i dalje bile tu. A kad si ih bacila? Ne mogu da se sjetim, nisam ih bacila odmah prošle i posle toga ih, aha. Možeš i da ga pitaš za to. Nisam ih bacila kad mi on rekao da ih bacim. Jel sad treba proći HH da ti baciš gluposti nekada? Ne, ne treba, ja nemam više ništa. Jebi ga, naš osjećam se lošo, uzmem šolju i pijem iz nečije šolju. Ni tu šolju nisam gledala, tako tek kad si mi rekao u garderobiru, jer ima još nešto. Ja sam pogledala, ugledala nju i odmah sam ti rekla, evo ima šolja. Ti znaš da se nama uvijek 100 puta mjerilo? Da su se nama mjerili ajvari, guarane, ne znam ti ja šta. A da se ne mjeri što se tvoje stvari uzmu. To se nikad nije mjerilo. A nama se tako mjeri. Mi moramo tako. Mi moramo tako. Mi moramo paziti. Mi smo u takvoj situaciji da moramo paziti. Mi moramo mica. Mi ne smijemo naglašavati. Mi ne smijemo spominjati. Mi se ne smijemo dovoditi u te situacije. Nama gledaju u čačkalicu, nama gledaju u šoljicu, nama gledaju u kuglu, nama gledaju u posteljinu, u deku. Ti kad nešto spomeneš, to ispadne provokacija, napad i ne znam šta. Neko kad spomene, to ispadne normalno, ima pravo. I ja i ti danima pričamo o tome. Pričamo i pod pokrivačem, pričamo jučer i pušioni, pričamo non stop. Pričali smo jučer u sobi o tim stvarima. I ti danas dođeš i kažeš, evo, ovo, beč, ovo, ono, evo. Ja se osjećam loše, ali ispada kao da pričam s ovom o zraku. Nama se te stvari obiju kasno u glavu, nama ih provuku. Ja sam Maturu pitala šta da damo, ona mi je rekla daj nešto zašto smatraš da produkcija misli da je vrijedno. Ja sam htjela da dam ili neke patike ili odjeću, uopšte nisam planirala tako nešto da dam. Uostalom, to sam htjela i da poklonim. Na što, meni bolje da ti ništa, ja tebi ne pregovorim i ne predbacim, jer to ispadne. Ja se toliko loše osjećam kad ja tebi nešto zamjerim što ti napraviš. Jel ti to okreneš na Suzana, ne znam šta. Pa dan prije sa mnom pričaš, da, ne smije mi davati na značaju bilo čemu ovo ono. Da, ti dođeš i daš tome na značaju. Ti dođeš i daš tome na značaju. Da, ti koja staneš iznad njega i kažeš, evo dekica od Dejana Dragojevića. Evo dekica iz treće sezone kupljena u Beču od iz kuće, ovo ono. Ja jel ti? A šta drugo da dam? A šta da dam drugo? I onda... Žena skiri ogrlicu, da jebote. U istom tom košu daš u Nedvjevića od CD-vite. U istom tom košu. Pa ti si rekao. Da, pomislio sam da ćeš samo njega donesti još nešto svoje. Nisam mislio da ćeš i njega i meni i sve i CD-vitu i dekicu iz treće sezone od kuće iz Beča i njegovu dekicu poklonjenu ovdje i mog medvjeda od CD-vite staviti u isti koš. Da. I gledam i ne vjerujem. On daje u istom momentu burmu. Ja on je prije toga dao burmu. Nemoj da dobro, sereš prije, i da lažeš dobro. I rekao pocrnjela burma od sramote. Dobro. Nemoj, molim te, dobro, znači da pričaš neke stvari. Znaš na šta mislim? Prije tebe on daje to. Ja gledam i osjećam se, jevo to je moguće. Ma ja sam ovdje život dala. Mene ne interesuje ni dekica, ni čebence, ni šolja, ni pička materna, znaš. Što čuvaš ako što ne znaš? Šta čuvam? Što ja sam htjela to da poklonim nekome, da dam. Što nisi? Pa nisam. Maturoj sam dala za novu godinu čebence. Dini sam poklonila posteljinu. Ja ti samo kažem, ne mislim ja tu sad nešto da si ti... ne znam ti ja šta, ali znam kako se to tumači i protumači. Ja sam ja vidio odmah poglede za stolom. Ja sam ih vidio. Jer ja vidim sve. Jer ja pratim takve stvari i takve situacije. Ja sam vidio,
Naš on. Ti nisi spavao u tome i nisi spavao na tome. Njih ima 10 evra. Ti to jako dobro znaš. Da smo ja i ti sami, a da određenih ljudi ima puno. I ja kad se ustanem da obranim tebe, ja te branim protiv 17 ljudi. Oni nemaju potrebu, oni kad se ustanu, oni jedni druge savjetuju, zalažu, nalažu, razumiješ, zastupaju i tako dalje. Ja kad ustanem se da nešto kažem dobro za tebe i nešto što nije tebi, nik se 17 ljudi protiv mene. Ja imam živčani slom. I onda ja u priči s tobom kažem i ti kažeš, naravno, da. Ne treba da se dano znači, ne treba da se spomni, ne treba da se rano. I dođeš napraviš tako nešto. Ja ti onda to prebacim ili ti kažem i onda ti počneš plakati. Ja ispadam sam sebi lud. Kao da sam psihopat koji zamjera stvari koje ti zamjeriš. Ja ne plačem zbog toga, ja plačem što ti mene konstantno ubacuješ u koš sa njim. Konstantno govoriš ja sam ping pong loptica, ja neću biti mrežica, ja neću ovo, ja nemoj onda biti sa mnom i to je to, nemoj samo psihički da me maltretiraš za nešto što sam završila i što mi ne znači ništa u životu. Da, psihički me ubijaš svaki put. Ja te ubacujem u koš. Jesam ja rekao ovo dekica od Leana? Ili si ti? Jebote dekica, jesi čuo? I dekica, i dejica, i svi oni. Eto, svi te oni jebali. Jako dobro te se čuje dobro. Ne moraš da se dereš. Svi te jebali. Ne moraš da se dereš, jako dobro te ja čujem, jer sam ja pola metra od tebe. Dekica. Dekica. Ja ne znam, ja nisam niti promišljen, niti namazan, niti mudar, niti taktičar. Ja se sam sebi poserem u usta. Ja sam promišljena. Ja sam taktičar, ja sam sve. Ja sam sve. Evo ti. Izađi iz svega, pošto smatraš da si nečija ping-pong loptica. Ja sam vidio od tebe, pored nekoga, kako si mudro radila stvari vezane za mene. Ja ne dozvoljavam da se meni to radi. Ja sam ti rekao, nemoj davat na značaju ničim. Znači, davanje na značaju kad se stane iznad nekoga i da daju dve stvari povezane s tim nekim i tom nekom se spomene ime i da se to, za mene je to katastrofa. Za mene je to to da se neko s takvim stvarima može tumačiti na sto načina. Može da kaže, molim, vi meni zamjerate. Pa neko nosi dekice, spominje beč, ovo, ono, vamo, tamo, igračke, kugle. Ja znam da to utječe na moj i tvoj odnos. Ako sam ja kriv, što ja ne želim da se to događa, ali se ja i ti možemo raspravljati, svađati radi toga, onda ja tebe ne volim. A ja smatram da te ne bi volio kad bi se smio tome. I kad bi pustio da vi međusobno tako neke stvari, neke gluposti radite, kad ti ne bi dao, razumiješ, kad ti ne bi rekao, ej, nemoj to raditi, ja bi se osjećao loše. Jel bi ja se osjećao ko govno sjedim i vidim kako neko spominje moju djevojku i moja djevojka spominje nekoga i ja kao, ha, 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 vole me kurac. Ne bi te volio kad bi me volio kurac za to. Ne bi mi bilo stalo do tebe kad bi ja tako olako prihvatao sve to. Šta misliš da meni ja zamjeram to zato što mene boli kurac ili zato što ja tebe volim i zato što ja ne želim da daš jedan milimetar povoda da ti neko nešto prebaci ili zamjeri? Ja znam čime se ljudi služe ovdje, nisi glupava. Nešto što ti napraviš će se izokrenuti na 100 puta gore od nekoga.